Nakon dužeg vremena, Bajaga je sa svojim instruktorima održao solistički koncert u Kragujevcu u okviru turneje povodom izlaska novog albuma pod nazivom U sali lom. Publika je čula neke od novih pesama, a prisjetila se i starih hitova koji se rado slušaju i danas. Bajagin bariton i numere Kad hodaš, Tišina, Od kada tebe volim i mnoge druge još jednom su kod Kragujevčana probudile najlepše osjećanje. Najnoviji album izašao je posle 6 godina pauze i doživao je premijeru na Kustendorfu. Kad prođu malo godine, onda treba i više vremena da napraviš pesme, a drugo i mi ono puno sviramo. I evo mi sad, ovaj album je izašao u maju, mi bar 3 godine od onog maja ovog sad, moramo da sviramo na mestima gde smo inače svirali kad nam izađe album. Pa onda treba još malo i da se naprave pesme i da se snime i brzo prođe to. Za Bajagu i instruktore karakteristično je da već 34 godine sviraju u skoro istoj postavci. Mi smo prosto jedna familija i tako, redko kad smo imali bilo kakvih problema u karijeri, neke lične prirode i to nas je i održalo da ovoliko dugo opstanemo. Iskusni muzičari još jednom su pokazali da su dobre pesme, uvežbanost i kvalitetno zvučenje jedini recept za uspešan koncert. Svirka se završila pesmom Samo nam je ljubav potrebna, što ovaj bend i propagira svih ovih godina.